mnogo znači, mnogo smo zahvalni i kolektivi i deca škole su zaista prezadovoljni novim instrumentom. Lepši poklon povodom rođendana i jubileja zaista nismo mogli da dobijemo. Ovim je kompanija Tigar pokazala da jeste društveno odgovorna i da ulaže u obrazovanje, a to je zapravo ulaganje u budućnost. Dobili smo pijanino marke Kawai, japanski proizvođač, upravo namenski rađen za potrebe škole, tako da može da podnese višečasovno dnevno sviranje, muziciranje i zaista smo, kažem, svi prezadovoljni ovakvim jednim instrumentom.